stabilnoj porodici, a 5 godina si živeo od njih i bili su s tebe svo vreme do tada. Ako me neko vidi da sam budan posle 6:10, da budan po kući, onda ne spavam, a ukoliko me vidite da legnem u 6:30, čekam da bude dozvoljeno spavanje i da u 6 ujutru posle emisije u 6:10 već spavam, tako da vidite da mirno spavam. Mene ne može mensur kad uzme pa peva Đanijeve pesme, toliko glasno mislim da se zaori do bara, ne probudim se. Tako da stvarno imam miran, lep i lagodan san. Znači, Paco Rabanne, da. Znači, pričao si istinu, što se tebe tiče. Kad ja pričam laži? Ja kad budem ustao i govorio laži, tad ću možda imam problem sve dok pričam istinu za bilo šta. I možda, šta god da sam spomenuo, nebitno sad ta rasprava sa njom. I sa kim ovdje god da ulazim u raspravu, koristim samo istinu. I nikad laži neće koristiti. Znači, što kaže, 5 godina se kažu žive od njih i bili su uz tebe svo vreme, verovatno do tada. Pa ja vam delujem kao da mi je žao. Pa ne. Pa, mislim, za čim se da žalim? Nema za čim. Ja ni od kog živao nisam, ja živao sam samo od Boga, ono što mi je bilo suđeno, to mi je strefilo, ono što mi je zapalo da jedem, zapalo mi je, ne živim ni od kog drugog, meni niti može neko dati, ono što mi je suđeno, to me strefilo, ono što nije, to me je zobišlo, hvala Bogu, dobro sam prošao. Ok. Hvala lijepo. Dalila. Molim, Milane. Hoćeš da prokomentarišiš ovo? Pa, ja sam prokomentarisala. Ja sam prokomentarisala to kada si ti bio u ponedeljak na pretresu i neću da pričam. Neverovatno je da je onako dizao tvoju porodicu nebesa. Ja ću reći da... Više od tebe? Naravno, svako priča o sebi. Zna se šta je pričao u 3. sezoni, zna se šta priča sada. I u ovoj? Pa i u ovoj isto na početku, da, zna se šta priča sada, tako da to je to, apsolutno me ne interesuje. Dala sam u ponedeljak na značaju sa tom pričom gdje me negdje pogodilo to kada je ustao i rekao da mirno spava posle svega, sada me apsolutno ne dotiče, jer svako ima pravo da se vodi onako kako želi i da razmišlja onako kako želi i to je to. Mene su te stvari pogodile, moju porodicu su sigurno pogodile, ja stojim iza toga, jer ja kažem, ja sam bila grešna prema tebi. Ako sam bila grešna, moja porodica ni u jednom trenutku nije bila grešna prema tebi i nisu zaslužili to. Sve ostalo na njemu je. Tako da ja znam da su oni apsolutno bili u svakom trenutku tu, ne samo tih 5 godina, nego vjerujem i onda kada sam ja napravila što sam napravila u Zadruzi, da je moja porodica bila tu, prvenstveno moj otac, njega ću da istaknem. Čak si ga u pozivu reka, nemoj da ludiraš ni na što ja od pomirenja nema ništa. Naravno, jer je on non stop spominjao njega, čak i taj Bajram koji je bio kada su stigli ti pokloni, tako da vjerovatno do onog trenutka, kao što je bilo kada su bili pitanja novinara, dok on nije onako krenuo da iznosi... Kada je čuo šta je tvoj tata sve za Aleks pričao napolju? Pa to što je iznio, što je bilo kod Darka Tanasijevića. Tako da to je to. Ja znam da su oni mirni sa tim, znam koliko su ispoštovali tog momka, kako je bio prihvaćen i to je to. Čak je više bio ispoštovan i više prihvaćen od strane nekih drugih članova moje porodice nego što sam ja sama. Eto. Tako da pričamo o tome koliko je bio poštovan. A sve ostalo na njemu je i nije mu žao i nekomu nije žao, ima pravo da mu ne bude žao. Meni je iskreno žao što sam dopustila sebi da takva osoba bude u mom životu i da vjerovatno je sad i mojoj porodici žao što su neke stvari